sada govorimo o aktuelnostima i dešavanjima u opštini Rekovac. Gost jutarnjeg programa, dr. Aleksandar Đorđević, predsednik opštine Rekovac, sa kojim ćemo razgovarati o trenutnoj epidemijskoj situaciji u ovoj opštini, kakva je situacija sa koronavirusom, sa imunizacijom, dokle se stiglo, kakvi su planovi kada su u pitanju infrastrukturni projekti, kada su u pitanju ulaganja, ali i još o nečemu. O svemu tome i o tom nečemu razgovaram, kao što sam rekla, sa doktorom Aleksandrom Đorđevićem. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan i hvala na pozivu i pozdrav vama i vašim gledacima. Gospodine Đorđeviću, vi ste lekar po struci. Na čelu ste opštine i čini mi se jako relevantni da govorite o trenutnoj epidemijskoj situaciji u vašoj opštini. Situacija sa koronavirusom, eto, poslednji podaci govore da polako dolazi do smirivanja. Teče proces imunizacije. Kakva je situacija u opštini Rekovac? Upravo tako. Ja moram da kažem da od samog početka ove epidemije situacija u opštini Rekovac je, da kažem, na neki način pod kontrolom, mada smo imali mesec dana unazad jednu ozbiljnu situaciju gde je za jednu malu opštinu kao što je naša Rekovac bilo na dnevnom nivou čak i po 20 pozitivnih. Ono što mi imamo veliki problem jeste da, što se bar korone tiče, jeste da kod nas dolaze ljudi koji inače rade kod nas iz Kragujevca i Jagodine i upravo je to otprilike glavni razlog, da kažem, mešanja stanovništva i taj neki put prenosa infekcije. Što se tiče ponašanja naših ljudi, naši ljudi uglavnom poštuju sve mere. Mi smo, kada su bili recimo prvi, drugi talas korone, mi smo jedna od retkih opština koja je zatvorila i pijace, zatvorila kafiće među prvim opštinama, tako da borili smo se na svaki način da smanjimo taj kontakt, da to neko mešanje ljudi dovedemo na neki minimalni nivo, tako da, kažem, u prva dva talasa smo uspevali, međutim već, što se kaže, u trećem piku smo, je došlo do porasta broja zaraženih, ali, kažem, ono što je sada bitno jeste da je situacija apsolutno pod kontrolom, imamo na dnevnom nivou od 2 do 5 pozitivni, što zavisi od dana, tako da ono što je bitno jeste da vakcinacija teče po dogovoru koji je napravljen sa domom zdravlja, našim domom zdravlja. Mi kao lokalna samouprava uključili smo se u toj organizaciji, dajemo im podršku što se tiče bilo koje organizacije. Najpre su se ljudi prijavljivali preko e-uprave, a sada mogu da se prijavi na broj telefona koji smo mi dali i ljudi, znate, mi smo mala opština koja je takva da je uglavnom pretežno staro stanovništvo i njima je problem da se prijave preko e-uprave, tako da ovo prijavljivanje preko broja telefona zaista je dobra stvar i oni se danas prijave, već sutra dan se nalaze na program za vakcinaciju. Što se tiče tih brojki vakcinisanih, oko 1500 stanovnika Levča se vakcinisalo prvom dozom, a nešto više od 1200 i drugom dozom. Od početka vakcinisanja kod nas su bile svi proizvođači, dakle sve vakcine su bile na raspolaganju. Najveći procenat vakcinisanih je kineskom Sinopharm vakcinom. Kažem, Dom zdravlja radi vakcinaciju na pravi način. Moram da pohvalim svoje Levčane da je interesovanje za vakcinaciju naročito u poslednjih nedelju dana veoma veliko, što je veoma bitno za našu opštinu, jer ja kao lekar i kao neko ko imam pravo da pričam o toj ovoj opštoj epidemiji i o tom zdravstvenom stanju svih ljudi, vakcinacija je jedini put da mi pobedimo što brže koronu. Što se više nas bude vakcinisalo, to će pre imunitet biti veći i stećemo taj kolektivni imunitet, što je u ovom situaciji veoma bitno. Kažem, situacija što se korone tiče je pod kontrolom. Mi smo imali organizovane izbore za mesne zajednice koje su trebali da budu održani krajem aprila, međutim zbog trenutne situacije u tom trenutku mi smo to odložili. Dakle, gledamo na svaki način da smanjimo skupove gde će biti povećan broj ljudi, ako bi to bili izbori gde ne bi bila neka velika koncentracija ljudi na jednom mestu u jednom trenutku, ali
kažem, ipak je zdravlje svih nas najbitnija stvar. Mi smo to odložili do prve prilike, ali s obzirom da se stanje stabilizuje sa virusom korona, mislim da ćemo ubrzo imati te izbore za mesne zajednice, jer izbori za savete mesne zajednice su veoma bitni. Svako selo mora da ima svoju mesnu zajednicu, jer kada god se neki radovi rade u tom selu, mesna zajednica je ta koja je zadužena da isprati radovi, mesna zajednica je ta koja odgovara za kvalitet tih radova. Tako da završimo ovu temu što se korone tiče, situacija je svakako bolja. Od ponedeljka kreću škole sa radom, bar kakva je trenutna situacija. Vrtići nisu prestajali sa radom, dakle, deca su išla u vrtić. Škola, osnovna škola sa odlukom kriznog štaba nisu određeni period išli. Srednja škola takođe kreće sa radom u ponedeljak. Dakle, išli su samo deca od prvog do četvrtog razreda osnovne škole. Tako da se od ponedeljka i to normalizuje. Ja se stvarno nadam da našom disciplinom, vakcinacijom, da ćemo što pre izaći iz ove situacije koja je zaista teška za celu Srbiju, naročito za nas male opštine kao što je opština Rekovac. Ali ja moram da vas pitam nešto sada. Mediji su preneli informaciju da je u opštini Rekovac jedno selo celo vakcinisano. Jeste malo selo, 12 meštana, ali svi su se vakcinisali. Pa upravo tako. Mediji prave naslove kako njima odgovara, ali to je u stvari istina. Naslov kada vidite vakcinisano celo selo u Srbiji će neko pomisliti pa to je selo od 500 ljudi, ali kod nas je to konkretno, to selo Dobroselica je naše najzabačenije planinsko selo, kod njih i ne postoji autobuska linija, tako da su to ljudi koji su veoma vredni, veoma radni, ali ako vam kažem da je tamo najmlađi čovek koji ima 68 godina, onda vam je sve jasno. Ali to su ljudi koji su ostali tu. Imaju oni svoje porodice koji uglavnom žive u Kragujevcu. Kada bi svi stanovnici tog sela došli, odnosno kada bi svi ljudi koji potiču iz Dobroselice došli, tu bi bilo preko 100 stanovnika. Ali kažem, zarad boljih uslova za život i naravno tu su i nove porodice i zaposlenja, oni su otišli u Kragujevac i oni tamo žive, ali su njihovi, dakle najstariji, ostali Dobroselicu. Konkretno, malo čas pričamo o mesnim zajednicama, predsednik te mesne zajednice je došao kod mene pre jedno 15 dana, donao spisak svih meštana i eto, izrazio želju da bi oni da se vakcinišu, ukoliko je moguće da to bude kod njih, ali ukoliko ne, organizovat će se oni doći do Rekovca, ali taj dan bi za njih bio izgubljen dan, jer oni se bave poljoprivredom, stočarstvom i jednostavno dok dođu do Rekovca, dok se vrate, dok se vakcinišu, oni bi izgubili dan. Tako da smo mi sa rukovodstvom Doma zdravlja seli, dogovorili se, odvojili dan za njih, to je bilo u nedelju, otišli smo zajedno, vakcinisali ih. Naravno, pre toga ih lekari pregledali onako po protokolu kako bi inače bili u domu zdravlja i eto, vakcinisali smo ih. Ono što je zanimljivo jeste da se njihov datum revakcinacije pada upravo na Vaskrs. Mi ćemo i tada otići da uradimo njihovu revakcinaciju, tako da mi se borimo za svakog čoveka, mi se borimo za svakog našeg Lepčanina, ništa taj čovek iz Dobroselice nema manje prava nego one koji žive u Rekovcu, tako da eto, naslov je možda veliki, ali kažem, za nas to mnogo znači, a naročito za te ljude mnogo znači kada smo im došli na kućni prag i vakcinisali ih u svojoj kući. Evo, zapravo ste i rekli, dakle, važan je svaki meštanin vaše opštine, bilo da živi u Rekovcu ili bilo kom selu. Zato se i radi na mnogim infrastrukturnim projektima i uprkos i uz borbu sa koronavirusom, verujem da sredstvima budžeta, ali i sredstvima koje stižu kroz druge projekte, realizuju se i sređuju i putevi i škole i ustanove i kulture i sportski objekti. Pa evo da krenemo možda od onog što je jako bitno, čini mi se, vezano je za putnu infrastrukturu, kanalizacijonu mrežu. Vi ste jedna od opština u Srbiji koja je uključena u projekt širenja kanalizacijone mreže. Pa evo, da malo kažete, šta se radi? Pa upravo tako, naša opština je mala opština, po površini je velika. Naša opština je površine 365 km2, ali broj stanovnika, nažalost, 20 godina nazad je u stalnom padu. Smatra se da naša opština ima oko 10.000 stanovnika,
ali ja sam pričao uvek da to što je naša opština mala, to što je naša opština nerazvijena i što spada u četvrtu grupu razvijenosti opština u Srbiji, ne znači da naši ljudi iz Rekovca imaju manje pravo od onih ljudi koji žive u velikim gradovima. Tako da se mi, kažem, kako borimo za svakog Lepčanina, kako se borimo za svako radno mesto, tako se borimo da konkurišemo kod svih ministarstava, kod svih izvora finansiranja i da naša opština dobija i nove sportske terene, i nove puteve, i novu kanalizacijnu mrežu, nova radna mesta, tako da je ta borba veoma teška. Ali, ja kažem, nikad se nisam žalio i neću da se žalim iz razloga što zaista nam država izuzetno pomaže. Mi imamo pomoć od države koje smatram na veoma visokom nivou i što je veoma bitno za sve nas. Ako krenemo što se tiče tih radova i ako krenemo tih infrastrukturnih radova, mi smo od Ministarstva građevinarstva dobili projekat gde će nam oni odraditi i projektnu dokumentaciju, ali i izvođenje. 8 km kanalizacijone mreže kroz samo mesto Rekovac, što ćemo zatvoriti celo mesto Rekovac, dakle celo mesto će imati kanalizacijonu mrežu. Osim te mreže pravi se i postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda, tako da smo mi u procesu obezbeđivanja parcele na koje će se raditi to postrojenje, što je veoma velika stvar. Toliko ulaganja u Rekovcu nije bilo nikada, naročito što se tiče te kanalizacijone mreže. Zaista to je za naše ljude velika stvar i mi se izuzetno radujemo, a ujedno smo i veoma zahvalni kako ministarstvu, naravno i našoj državi, na čelu sa predsednikom Aleksandrom Vučićem, premijerkom Anom Brnabić, sve su to ljudi koji daju zaista veliki doprinos da se i mala mesta razvijaju. Vi imate najbolji pokazatelj, vašu opštinu, imate Smederevsku Palanku, evo ovom prilikom ja sam poslednji put bio kod vas prošle godine, pa sada velike su razlike, ja izražavam veliko zadovoljstvo i sve čestitke vašem predsedniku Nikoli i naravno kažem celoj državi što Palanka nije više ono što je bila. E tako se mi nadamo da će i Rekovac jednog dana biti to što je sada Palanka, dakle nije lako podići nešto što je zaista dotaklo dno, tako da su to veliki zadaci svih nas, predsednika opštine, naravno svi od nas očekuju puno, kako one očekuju od nas, tako mi očekujemo od države, ali kažem, velika je naša država i ubeđen sam da ćemo svi dobiti ono što očekujemo, jer svi mi radimo za interes naših ljudi. Kada je reč, dakle, o daljim našim ulaganjima, mi smo završili Dom kulture u Rekovcu, dakle završena je druga faza. To je jedan dom kulture koji je reprezentativan apsolutno za, po rečima nekih ljudi, i za celu našu državu. Dakle, mi imamo jedan dom kulture koji je sada izuzetno mesto za sve kulturne manifestacije. Dakle, završena je prva i druga faza. Iznos i prve i druge faze oko 25 miliona dinara, što je veoma velika cifra za našu opštinu, ali kažem, mi smo dobili jedan dom kulture koji je sada po najsavremenijim metodama izgrađen i ono što je bitno, naši Rekovčani su dobili novi dom kulture, a na leto izmećemo i bioskopsku salu, odnosno opremu za bioskop, tako da će naši mališani dobiti i bioskop, što je veoma velika stvar, jer mališani Rekovca treba da imaju sve uslove koje imaju i njihovi vršnjaci u većim gradovima. Zatim, imamo asfaltiranja koje nas upravo očekuju. Ja sam juče imao sastanak sa ministrom Novicom Tončevim, koji je zadužen, to je ministarstvo bez portfelja, zaduženo upravo za opštine kao što je naša, dakle za opštine četvrte grupe. Tamo smo dogovorili neke infrastrukturne radove, asfaltiranje u jednom našem selu, što je veoma bitno za našu opštinu. Izražavam veliko zadovoljstvo što je napravljeno to ministarstvo, naravno s pomoć i potporu vlade naše zemlje, gde će upravo 44 opštine koje su u Srbiji, inače pripadaju četvrtoj grupi opština, dobiti neke projekte koje su veoma bitne za njih i to je najbitnija stvar za sve te ljude. Kada vi u jednom selu odradite put u dužini od 500-600 metara, to za te ljude veoma znači i zaista su to veoma bitni projekti. Pre 10 dana počeli su radovi na adaptaciji seoskih puteva. Mi svake godine
iz budžeta odvajamo 10 miliona za te puteve, tako da ih mi revitalizujemo kako seoske, tako i atarske puteve. Tu se podrazumeva rad određenih građevinskih mašina, ali i buldožera, što je veoma bitno za sve naše ljude, jer jedna od bitnih pomoći našem seljaku jeste napraviti put do njiva, jer jednostavno ako nema put, kako može da ode do svoje parcela da radi to što radi. Tako da krenuli su radovi, već u tri sela su nam radovi u toku, svakodnevno se ti radovi obilaze, ja sam svakodnevno u kontaktu sa tim ljudima i morate čuti njihove zahteve, jer jedino na taj način možete raditi pravo za interes, na pravi način raditi za interes svojih ljudi. Što se tiče drugih infrastrukturnih radova, mi smo donaciju kineske ambasade dobili, rekonstruisali smo, odnosno dobili koševi i semafore za našu sportsku halu u Rekovcu. To će mnogo značiti za sve naše mlade ljude u Rekovcu, ali i za našu opštinu uopšte, jer sad imamo halu koja je multifunkcionalna, dakle ima i za mali fudbal i za odbojku, ali i za košarku, što je veoma bitno za mnogobrojne sportske manifestacije. Kod Ministarstva omladine i sporta dobili smo projekat rekonstrukcije košarkaškog terena osnovne škole Svetozar Marković u Rekovcu. Ovih dana kreće i rekonstrukcija tog terena. Tako da ulažemo u sport. Što se tiče prosvete, u planu je rekonstrukcija osnovne škole Dušan Popović, područno odeljenje u našem jednom selu Dragovu, zatim rekonstrukcija prostora srednje poljoprivredno-veterinarske škole. Dakle, sve su to stvari koje će se desiti u narednih par meseci, mesec ili dva dana, što je za nas veoma bitno. Što se tiče asfaltiranja, očekujemo asfaltiranja u veći broj sela, očekujemo adaptaciju dosta državnih puteva, tako da, dakle, radimo na svim poljima. Ono što je bitno, radimo za interes naših ljudi. Naši ljudi su zadovoljni kad im se uradi malo, ali to malo njima mnogo znači, tako da smo na tom zajedničkom zadatku i ubeđen sam da ćemo raditi sve ono što se od nas očekuje. Evo, kažete da se dosta ulaže, pomenuli ste osnovne škole, pomenuli ste i srednju školu koja je dobila, eto, došla sam do nekih podataka, i određene mašine koje će biti neophodne za funkcionisanje ove obrazovne ustanove, ali zapravo radite i na tome da mladi ostanu, a da bi mladi ostali treba da im obezbedite i radna mesta. Kakva je tu situacija? Upravo tako, da bi ljudi ostali u našoj opštini Rekovac, oni moraju da imaju radno mesto. Samo pre nego što krenem na to, podsjetili ste me, naša srednja škola je dobila donaciju od Evropske unije u vidu poljoprivrednih mašina. Cela donacija je negde u iznosu oko 10 miliona dinara, što je velika stvar za našu školu. Ja moram da pohvalim rukovodstvo srednje škole. Sada smo i dobili dva nova odeljenja, odnosno odeljenje koje nam je oduzeto prošle godine, sada je vraćeno, dakle poljoprivredni tehničar im je vraćen, ali su dobili novi smer, to je kuvar. Tako da sada imamo 4 odeljenja i to je za našu opštinu veoma bitno, ali osim toga što imamo tu poljoprivrednu školu, imamo veoma dobro organizovani internat te škole, ali i ekonomiju, odnosno farmu, što će ova donacija, donacija Evropske unije mnogo značiti, jer su oni dobili mnoge poljoprivredne mašine koje će im samo pomoći da svoje useve što bolje obrađuju. Kada smo kod novih radnih mesta, veoma se raduje što će 24. aprila se otvoriti velika fabrika kod vas, što će predsednik države doći i otvoriti tu fabriku. To je velika stvar, a ja se nadam da ćemo sudbinu Smederevske Palanke ubrzo dobiti i mi, odnosno da ćemo i mi dobiti investitora u Rekovcu, jer, kažem, za nas je otvaranje 100 novih radnih mesta, opstanak opštine, 100 novih radnih mesta na jednom mestu mnogo znači. Ja sam pravio neki bilans od 2018. na ovamo, mi smo zaposlili preko 100 ljudi u tom nekom privatnom sektoru, sve su to manje firme koje su došle kod nas, koje su zaposlili od 20 do 30 radnika, svi radnici koji su tu zaposleni su izuzetno zadovoljni, jer to su mala preduzeća koja dobro funkcionišu i plate su na vreme, zadovoljni su kako se radi, uslovima koji su tamo, tako da to za nas mnogo znači. Sa tih 100 radnih mesta i sa novih 100 opština Rekovac ne bi imala sigurno neke veće probleme, što je veoma bitno za nas, a kada se sve pogleda, druga suština jeste da bi mladi ostali kod nas. Osim što bi ostali, vratili bi se oni koji su otišli, jer
postoji veći broj ljudi koji u Kragujevcu, u Jagodini, a svi bi oni radili prvo u Rekovcu nego u tim drugim mestima, ali kažem, otvaranje novog pogona za nas znači mnogo i ja sam ubeđen da ćemo do leta imati novog investitora, a novi investitor znači ostanak mladih u našoj opštini. E sad, ti mladi žele da imaju dobru vezu sa ostalim gradovima u okruženjima i dobru saradnju, zapravo i vi u opštine Rekovac sa drugim opštinama, jer mora da se sarađuje, dobri komšijski odnosi su jako važni da bi se realizovala i ta putna infrastruktura i projekti izgradnje i otvaranja novih fabrika. Kakva je putna infrastruktura vezana sa drugim opštinama? Jeste tu, su tu neki... Radimo stalno na tome, radimo, dakle mi smo povezani sa Kragujevcem, Jagodinom i Kruševcom, radi se na, da, zaista na spajanju, da ti putevi budu onako kako treba, zaista mi jesmo udaljeni od autoputa, ali ako pogledamo da od Batočine do Kragujevca imate dve trake, odnosno autoput, i do pola puta od Rekovca do Kragujevca je pre dve ili tri godine rekonstruisan put, nam ostaje mala deonica do Rekovca da apsolutno bukvalno imamo odličan put od autoputa do Rekovca. Dobra je ta povezanost, naravno povezanost može biti bolja, naročito sa deo koji povezuje Rekovac i Kruševac. Što se tiče povezanosti sa Jagodinom i Kragujevcom nije uopšte loša, ali kažem naravno da može biti bolja. Saradnja sa lokalnim samoupravama iz okruženja je veoma dobra. Evo, mi smo u toku ove nedelje potpisat ćemo sporazum o saradnji. U Kragujevcu se gradi regionalna deponija, što će za nas mnogo značiti. Rekovac je sastavni deo projekta, gde je grad Kragujevac nosilac tog projekta. Dakle, izgradit će se u Kragujevcu regionalna deponija, gde će se celokupno smeće iz naše opštine voziti u tu regionalnu deponiju, što za nas veoma znači. Dakle, eto, radi se i na tom polju zaštite životne sredine. Malo čas smo pomenuli izgradnju, odnosno produžetak kanalizacione mreže. Kada se izgradi postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda, dakle imat ćemo i tu udela u zaštiti životne sredine. Radimo na adaptaciji i rekonstrukciji sadašnje naše deponije u Rekovcu, ali kažem, kada se bude napravila regionalna deponija, mi ćemo celokupno naše smeće izvoziti u Kragujevac, tako da i tada, a i sada imamo dosta dobre uslove, ali naročito tada imat ćemo uslove da Rekovac bude proglašena za zelenu opštinu, jer kod nas nema fabričkog dimnjaka, kod nas je zagađenje životne sredine na minimumu, tako da naši ljudi što se toga tiče su bezbedni, nemaju problem sa zagađenjem, a mi smo tu da se trudimo da radimo da to polje bude što bolje nego što je sada. Tako da, kada pričamo o nekoj saradnji sa okolnim gradovima, zaista je na zaista dobrom nivou. Sad malo da se vratimo ponovo na samu opštinu Rekovac. Pomenuli ste malo čas da dosta radite na sređivanju i putne infrastrukture u selima i da je neophodno da se saniraju teatarski putevi, da poljoprivrednici dođu do svojih njiva. Koliko zapravo opština Rekovac pomaže svojim meštenima kada je poljoprivreda u pitanju? Voćarski je kraj. Tako je. Mi smo za ovu godinu izdvojili 20 miliona za, da kažemo, subvencionisanje poljoprivrede. Mi smo ove godine imali neke mere koje svake godine mi predlažimo mere, šaljamo Ministarstvo poljoprivrede na usvajanje, odnosno da oni odobre, i ove godine su oni nama odobrili, vratili naš, odnosno saglasni su sa našim programom. Rekao sam, 10 miliona odvajamo za puteve, 8 miliona smo odvojili za mere konkretno za poljoprivredu. Tu se pre svega odnosi na stočarstvo, voćarstvo, ali i na, pre svega, dakle, na te dve grane, i 2 miliona smo odvojili za čišćenje naših reka, jer mi imamo veliki problem što su dosta veća površina veoma plodnih njiva pored reka. I onda kada dođu veće padavine, odnosno kada se dese veće padavine, dođe do plavljenja tih parcela, i mi smo u ove godine stavili 2 miliona upravo za tu namenu, da se očiste reke, da se povećava širina korita reka kako bi došlo do što manjeg izlivanja, dakle, reke, i na taj način oštetilo te useve. Mi smo ove godine imamo, što se tiče tih 8,5 miliona dinara, mi godinama unazad izdajemo za pomoć našim poljoprivrednicima. Poljoprivrednici uzmu određenu sumu kredita, a mi im vraćamo kamatu tih kredita, tako da oni koliko uzmu toliko vrate, a mi im plaćamo kamatu, što njima veoma znači. Ja moram da kažem da
godinama unazad, to je mera koja se 100% iskoristi. Dakle, sve mere budu delimično iskorišćene, ali ta mera maksimalno, jer ljudima to znači. Oni za godinu dana vrate onoliko koliko su uzeli, a kamatu im financira, odnosno subvencioniše opština. Mi smo ovom prilikom izdvojili sredstva za subvencionisanje zasada, dakle voćarskog zasada, zatim folije za proizvodnju jagoda, zatim za konstrukciju za plastenike, jer naš kraj je izuzetno poljoprivredni kraj, tako da naši ljudi gaje povrće ili voće u plastenicima, tako da je ta mera njima izuzetno bitna. Mi im subvencionišemo u iznosu od 50% konstrukciju plastenika, a oni ostatak. Zatim subvencionisanje sistema kap po kap, dakle sve su to mere koje su veoma bitne za naše poljoprivrednike, i mera koja je veoma njima bitna ove godine po prvi put jeste kontrola plodnosti zemljišta. Dakle, naš poljoprivrednik ima mogućnost da mu opština kontroliše, dakle oni angažuju firmu koja se time bavi, ispita se plodnost zemljišta i na osnovu toga oni znaju koja kultura će im najbolje uspevati, tako da oni, to je jedna mera koja vidim da je interesovanje veliko, sigurno ćemo mi sledeće godine povećati iznos koji odnosu na ovaj koji je sada, ali kažem, sve su to mere koje su veoma bitne za naše seljake. Kada vidite 20 miliona dinara, a da je naš budžet izvršenje oko 320, to je jedna suma koja je veoma dobra, koja se izdaje za poljoprivredu. Slažem se da to možda nije dovoljno i da našim ljudima treba i još više, ali sa razvojem opštine i ta količina novca će se povećavati i ubeđen sam da će naši poljoprivrednici biti zadovoljni nego što su sada, ali kažem, nemamo problem sa poljoprivrednicima, jer njima su uglavnom prilaz do tih njiva, a mi zaista ulažemo u našu tu seosku putnu infrastrukturu. I moramo nekako da se doteknemo i dela turizma. Prošla godina, kada je turizam u pitanju, nekako za sve nas u Srbiji bio je vezan za srpsku turizmu, obilazak turističkih destinacija. Vaša opština ima čime da se podiči kada je turizam u pitanju, ali i manifestacije, situacija sa koronavirusom, mnogo šta je odložila. Upravo tako. Naša opština je pre svega poljoprivredni smo već pričali, ali i turistička opština. Mi upravo i naš razvoj zasnivamo na poljoprivredi i turizmu. Kada je reč o turizmu, mi prošle godine nismo organizovali mnoge manifestacije, upravo kada, ako se vratimo na početak našeg razgovora, da je zdravlje naših ljudi najbitnije. Dakle, mi imamo veći broj manifestacije, poput Sabora Prođoh Levač, Prođoh Šumadiju, poput manifestacije Vino Festa, zatim mnogobrojne manifestacije kulturnog karaktera koje su veoma bitne za našu opštinu i po kojima je naša opština prepoznata, odnosno poznata, ali kažem, ove godine, odnosno prošle godine, te manifestacije nisu bili, jer nismo hteli da rizikujemo da dođe do povećanog broja ljudi na jedno mesto, tako da nismo organizovali ove godine. U zavisnosti od toga kakva će situacija biti, tako ćemo mi organizovati manifestacije. Ali ono što je bitno za turizam jeste da se mi ponosimo pre svega verskim, vinskim i lovnim turizmom. Mi imamo pre svega izuzetne vinarije u našoj opštini, to je vinarija Lastar, odnosno to su vinarija Lastar, vinarija Miletić, vinarija Levač, vinarija Agacija koja je nova u jednom našem selu Ravenovac, zatim druge vinarije koje su vinarija Vinex u Belušiću, koje su izuzetno veoma dobre i kvalitetne vinarije, i oni se izuzetno razvijaju. Tako da taj vinski turizam izuzetno zastupljen kod nas. Naša vina su poznata kako u našoj zemlji, tako i u svetu. Zatim verski turizam, imamo izuzetne manastire, i na kraju lovni turizam. U poslednje vreme to je izuzetno atraktivna grana turizma, jer se lov izuzetno razvija. Mi smo, dakle, prostor koji obilo je izuzetnim šumama, izuzetnim prostorima koji su odlični za lov, tako da imamo ta neka dva udruženja lovačka koja su izuzetna u našoj opštini, izuzetno se zalažu da svoje postojanje podignu na neki visoki nivo, tako da kažem, taj turizam je izuzetno razvijen. Ako vi vidite da ta tri turizma, odnosno te tri grane, kada se udruže, kada vidite da smo od prošle godine u našem Rekovcu postoji i hotel, dva etnosela su u naznakama da se, odnosno u procesu dobijanja građevinskih dozvola,
Rekovac će za godinu dana biti izuzetno dobro mesto za turizam i imat ćemo mnogo toga da ponudimo od smeštenih kapaciteta preko posete manastirima, vinarijama, tako da je to veoma bitno i turizam je okosnica našeg razvoja. Svakako i da bi se razvio turizam, važno je ulaganje u infrastrukturu, na tome ćete raditi i dalje. Dakle, eto možda poziva onima koji planiraju da nekom narednom periodu negde putuju, dođu kod vas da posete vaše turističke upravo manifestacije. Tako. Niste daleko od Beograda, niste daleko od Smederevske Palanke. Nikako. Evo ja pozivam i sve ljudi iz Srbije, a naravno iz vaše opštine, da dođu kod nas, da vide ono što mi imamo. To je jedna netaknuta priroda, nas zovu Levač, pitomina Srbije, tako da zaista jedan prostor koji vredi posetiti. Mi smo kod Ministarstva turizma konkurisali za jedan vidikovac na jednom, to je jedan deo Rekovca, odnosno jedan deo našeg sela Šljivice, takozvani Samar, gde se vidi veliki deo Srbije odatle. Dakle, konkurisali smo za taj vidikovac, ubeđeni smo da ćemo proći, jer smo dali učešće naše lokalne samouprave u taj projekat i ja se nadam da ćemo na letu i završiti taj vidikovac i to će biti jedna od zanimljivih lokaliteta koje vredi posjetiti u našoj opštini, tako da kogod je došao jednom kod nas, on se vrati drugi put. Ali pre svega, kao što ste rekli, briga za zdravlje ljudi je najvažnija i da se ova situacija sa koronavirusom koliko toliko stabilizuje, što više da se ljudi prođe proces imunizacije. Tako. Hvala vam najljepše za gostovanje u jutarnjem programu. Nadamo se da ćemo se sretati još koji put i da ćemo biti kod vas da obiđemo te turističke potencijale. Hvala vama na pozivu, hvala vam što nam omogućavate da i ovaj deo Srbije vidi i čuje za našu opštinu Rekovac. Ja vas pozivam da dođete sa vašom ekipom, da mi obiđemo sve ono što smo sada pričali, a nadam se da ćemo se vrlo brzo videti, gde će nam tema biti novo zapošljavanje u našoj opštini i da budemo svedoci kako se vaša opština Smederevska Palanka razvija, tako da i mi razvijemo svoj Rekovac, ugledavši se naravno na vas.